Božijadu i ono što jeste bitno jeste da je čitav region ovde danas i nismo usamljeni samo mi koji volimo Belmuš, već su tu inspekcijske službe iz Niša. U našem društvu je večeras i Dragica Radović, načelnica turističke inspekcije Niš, koja je tu da proveri da li je sve u redu. Gospođa Radović, kako se vama čini? Vi ovde niste došli tek da odmarate, nego da proverimo da li funkcioniše sve. Za sad je sve dobro. Biće dobro do kraja, sigurno sam. Jer to što mi želimo ovde na jugu, da negde ponudimo i dobru hranu i dobru zabavu, jer ova Belmužijada ono nešto što mi najbolje umemo da ponudimo. U ovom mestu najbolje što možemo da ponudimo. Svaki kraj ima svoju manifestaciju i treba da razvijamo tu raznolikost. Vi ste probali Belmuž? Dva puta. I negde ćemo nastaviti u tom ritmu, jel da? Šta se vama najviše sviđa, ali smemo ovako javno da kažemo? Šta vam je najinteresantnije? Možda program, možda Belmuž, možda ove rukotvorine? Program. Svakako program. Najzanimljiviji. Ovo je prvi dan i večera ste tu, jel dolazite sutra i preko sutra? Pa doći će neko drugi. Doći ćete da proverite da li je sve u redu. Da. Hvala vam i uživajte. Hvala, također, prijatno.